0-7, a ovo mu je bio prvi game, bre. Ovo naše, što je igrao s nama. 89-3. Moguće da sam igrao 1 na 1 s ovim likom, bre. A koji je lajac na moj? 90 i... 89 i koji je ovaj? 60. Uuu, ja sam pomešao. Ako si nas pomešao, ljubite, bre. Ja čuvam ovu u Bostonu, brate. Boston dresu. A, on je... Dečko. Oba! Kakav pick and roll, bože. Žebo, žebo. Ovo će baš zbog. Aj bre, beži. Da si bre? A, on može to. Laba nam, brate, pokupite ga, mislim, kad vidite da sam ja zabuglo. Dakle, pa buroz. Gde je? A on ne izgleda ko play. Ovo je Milan! Ja sam mislio moj lik. Ojš. On baš ne izgleda ko play, ona. A lik je play. Dik sam dolazi u blok, ja ga nije ne zajem. Au. Sam sam bio. Aj, pomeri se brzo, jedan bač video. Samo mi dobe ovog njegovog, bro. Šta ne? Pa, ovaj nemaš... Ovo je moj da se pomeri, bro. Znam već biti. Ali. Dobre, moj lik me blokuje, nisam mogao skoči. Evo mi će ko? Pa u šta sam ja uradio. Ovo ima dobar builder. Za to što on radi. Po post. Vidio ovaj grad. Koja će nam gledaš stvarno? 10. Ovi kako izgleda, ali ti nije dovoljno, ne razumijem. Ne, ja ništa. Ne. Gdje on je ovo, cik. Nam je sprda, ne. Meni samo sviđa što vi uopšte nije sebi. Kultira kad treba. Kao ovaj moj, a? Baca kad treba. Da, to je tvoj. Sve ne. Ufil meni, vrati. Ufil. Ne, znam šta radi, lik je prs. On kad vidi da ne može da to, on nije brat. A, Milan je zadnji. Naš, ti. Paput sam prešao. Ok, on je uhvatio svoj. Nisam šta. Ma da bre. Ne znam. Mađe, ajde. Kako si sebičan, Lazar, lik ti bio sam, ja ne mogu da verujem što radim. Ne, pa. Ubi se bre. Ti imaš da će on nešto pogodi da pomoći. Ti ti njegov, on ima 43 Buras trojku. Buras bio je sam sam cijatu u napadu lika, sad u kontri. Dobro, Stefane, aj čuti Buras. Dobro, ovaj moj je sebičan baš. Odakle meni ovakva trojka jebote. Da, lik ti nema di. Najbitno, inače nikad nema ovakva zeleno kad sam sam druži. Iska. Mislim da je pa... Pa nisi na kog vreme klikao. Ej, leba ti 3 sata dok ovaj moj izbaci. Ja mislio Milanu da ode, isti ste majkomu, samo ovaj ima plavu posliju. Ja sam malo pre mislio da moj došao da mi pravi blok, ono Milan ispred mene, buraz. Jebija.
Bio sam daleko i kasnio sam. Ok, je loš blok. Laži se, vrati. Trojić, pa. Trojić, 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 gde mi lopta, brate, ono lik mi... Lik me zbagrlio, brate. Šutni, doktor, šut! Vreme! Pa nešto mi... Ne čujem, nemam zvuku igrice, bolje, isključio sam. Hvala da mi spavim. O, uvaži, Borz. Ovaj će ga dašti. What the fuck? A cheater, brate, vidiš gdje malo pogrime, rekao. Ja sam vidio po buildu. Ja sam odmah vidio po buildu, Borz. Aha. Vidiš što, ovo je bilo baš li. Moram ja da najkem, samo šutiram bez meta. Uraz, zašto smo mi dvojice ispod koša? Nije velik 99 ispod koša, 60 je broj. O, gubio sam lock, opa! Gubio sam, tam idem na trče. Dvojicu i dalje ima zelen, sam mi se prežio, prdamo sta. Opa! On mora baš perfekciju da udari, ne može da udam ništa. Mislim što maca, nije dobio udari. On baš mora da udari perfekciju, bre. Perfection! Dobio sam ravno 10.000 my points. Svak. Dobio sam 5 od defense. Svak. On port. Ja sam izašao, neću idem sa njim. Gdje ste vi? Ajde, gdje će stanem? Evo ovdje kod Stefana ima slobodno dva. Evo ovdje završili. Ovo, zidio. Ej! Wow, završili. Ovdje, ja. Ajde, gdje stanem. Ajde, nas u seru. Ozzy the Goat. Još ti znam ki Rodman bati. Još pa red.
83-98. Извини. Što sam potišao aut, jebe mi ti dan. Jurira, brži si, ne mogu njega da stignem. Ovo je barem upalio metar da vidimo da čite, ovo nije... Korak. Uvijek me stane ovo, brate. Ja se pomeram, neće da mi spomeri krak. Digo se ga biti. Ja nemam jer je ovdje sad. Nema veze. Meni dalje stoji build za 1-1. Ja nemam, nisam stavio za... ove badge-eve za 13. Da, ovaj lik je samo loš. Ali mislim da možda jeste cheater. Taj u tom suitu tamo. Ovdje sam čuo... Bra, ot, jebi, zabra animaciju. Ovo je animacija, aj čini mi se kao neki finish ovdje. Ne znam baš kao da je neki opet sa šut. Fuck, mislim da nećeš dođeš ka meni, nego da staneš u košu. Ovu. Da si ostao u košu, imao bi free shot milanje, da. Stani sad, stani. Samo će da traži driblinge, nemoj da mu mnogo bežiš. Uvijek će se okrene da se vrati. Jebih, ovog ne može čuvamo. Milan. Milan u aut. Borac, koji crni aut, šta si prebao? Milan u auto bio. Bio je, nije bio aut u Lazare. Čak ti ne veruješ, iskreno ti kažem čak... Nije, brate. Isto tebe sam bio. Sam vam vidio, bro. Ne znam, a iskreno ti kažem, čak ti ne verujem, brati. Ali ne vezi. Dobro, boli me ovo, bro. Mojem da pričam. Toliko si sebičan da nema de. Tako je. Pa jeste, brati. Jeste. Gde sam ja... A, ne sam ovaj. Ne može, to su mu daleki. Bro. A ja ću to. Vidimo se.
Come on, bitch. Ja rekao i on zna trojku, znači se rok, se rok. Ne znam da nije nema problema. Ja mislim da se zna koji je ovdje MVP, ali nema veze. Kako nisam to isjekao, jebate. Treba se da staneš samo na ovom dole, pošto smo već tako bili. Već su radili, ali upa, dobro. Ovo, dobro. What the fuck, kako je... What? On je uzeo loptu i otišao out sa njom. A ne, ipak je njihovo. Milan je pipnut mogu ti bilo loptu. A jebi, ovaj došao do tebe, da li moguće? Koji ti pes agresivan? I nemam. Kako to nisam stilovao, jao! Prošao mi je. Dobro. A u koji ti rebound imaš je da bolje pitanje. Ne. Što će mi gledati? Kako mi ja ne da ne gledam. Milan ima rebound. Bravo Milan. Pa vidiš koja animacija je to. A, mak. Bravo, odmah gore Milan. Ovo je, sve. Ovo je možda pesak, možda je za sas, za vas ne uveš. E, ja sam ga dostan. Znači, samo jedan dobar napad, brate, ne smijemo da ga userimo. Daj mi durem lijep, malo malo. Kako je 100% mogao da izvuče? Pazi li... Ali... Ne seri da... Ovaj lik im je sam dobro, vidi 15 pojena je ono igra. Kako lik uspio da izvuče, to ja ne znam, taj pas od Ande, kako to prošlo, brate. Možemo protiv njih. Stani sa njim, Milan. U stvari on je malo odsjeb nešto. Može ti izlušiti. Neće ga malo. Neće. Ma kako mi je za njemu isto sve jedno, ono samo da igra, brate. Aj stani, Milan. Viš da će. Evo gledam. Ajme brzo. Znači sad samo znamo koga čuvamo i to je to. Lazare, ti si jedno dvaj od ovog Hardena. A porazno li će ovi da daje ovaj? Da, kao što su i davali, ajde ću ti. Ja, ovdje samo centar možda to je nisam. Pa. Ovdje stoji se mnogo prije. Centar, brate, ništa ne mora, centar ne može pogoditi trojku, ne može ispod koša. Ali sam ga ja čuvao. Češ ja da čuvam Hardena, Lazare? Lik je 16 puta bio slobodan, buraz. Lik je to pogodio, nije, buraz. High flyer. On je 83, baš. Ali on je sam, pa on je na budžet trojku 100%, evo pa se će joj proverimo. Ajde, čao.
On je verovatno samo na duo trojku do kraja i to je to. O, ali jup, ali jup, neće dobro. Ajde, čuje ti Kardeno, zato što on stoji u čošku i naredno. Dobro, izvini, ajde. Ja bolje igram odbrano na tebe, ne vezi. A verovatno ti što pije vodu ili do WC-a. Viš sad kada ga dao, da se zanim se. Dobre, preskoči me. Good defensive pro, pro se. Tako si igra Lazare. Kako tebi dao 90? Kaj nek dan je bilo 80? Izlačio se. Ja mislim da je 89. Opa, pogodio se. Ehe, ništa Milo nego to što zdao da ovo si. Sad to? Mislim da se mislim će pogoditi zato što je ubao full. Da nisi ubao taj vrh, brate. E? Ovo me joystick ne znači. A čuti, znači da mu nije prebao džojstik, vjerojatno mi je napala stala. Uf, pa ne mogu skakut će, ono je od desno gošta. Harden, nema ništa, brat. Ja ga prođem, ko da ga nema. Retard, mrtvi. Znači, znao sam da će da bude ili foul ili da mi ukrade. Gledao sam ga kako ide kao... Uf, što nas nima nas. Jao. Šta god. Ubre. Mislim, ja ovdje imam dobar driving dunk, by the way, ali... Ostavi na njemu, bliže se, da ne... Ajde. Da ne ovaj ne ostavi. Abrez, čujem. Uj, da, ovo mu je prvo za... Jeste se čuli? Ja nisam očekio. Odme se oslobađa, Milan, da ti ne uzmu tu loptu. Au, što si otišao? Ne znam. Ovo nikom je. Ja mislim da je meni brick wall na stiler. Ja zapravo mogu da držim brick walla. Šutim. Ja nisam vidio iskreno vreme, možda bi ja šutim. Bukvalno Milan mi rekao samo mora šutim što je to. Po. Bravo Milani. Uzet ćeš mu jednu, nemoj da bi neći. Ne moš. Od Milani su puno ispod, a ovaj brat ima stand. Ima ocenu li komplet. To me je to vremen. Ne znam što nije u redu s ovim mojim karakterom, brz. Ovo nije radio pre. Desno. Idi na onog malog. Čuti, lik se pregrajao. U šta je ovo bilo što nisi zakucao? Ej, šta ti je to za... Sada zakucam sinem stanova na ovom lopta što sam imao. Da ću ovo Hardena, ide. Aaaa, ne mogu se pomerim, budu. Neće. Sad preuzivamo, znaš, zato što... Uf, pobežim, ili? Da, vidim da je to, vidim da je to. Dobro, ovaj lik je dobar. Okej, vut! Uzedemo ga, je. Ja rekom, ja... Sad ih ovaj lik nosi, da li je moguće, buras? Njima uvijek igre, ali... Ceva buras, ceva... A, ti što si ne drogira, a? To sam dvutim pozorstva. Bukvalno samo što sam krenuo da se pomerim kako ašu. Dobro, dobro, dobro. Nisam mogao brže, jebih. Loš pass accuracy dok sam uzeo loptu, dok sam pao. Ajde, čuj, kada. Ajde. Zato što sam dobio neki bube speed. Da bio. Da, ovaj lik ih sad baš nas. Mislim da prođe na prodor i onda samo spaci. Zato se zlepiš pre nego što dobio laptu nekako na njih. Ja bio dobio neki, brate, turba. To je ono bilo. Vidi da seraš. Udario sam. Bravo.
Oni svi trojici imaju takeovere. Mene mrzim da uradim taj mi. To udario sam loptu i ruka mi odskočila od lopte. Kako bo? Aj, brbi. Baš mi spori ovi pasevi, jebo i dan. Gde sam na ovom? Zajebo si me. Pa znam da ne možeš, ali ti si bio krenuo prvo na njega. Uf. Nemam lošu trojku, što ne gledam, ne znam. Fuck, mislim da će da ide van. Ako prođe, jebi ga, nema. Ovaj ne ume da igra ovako, ja znam samo da šuta trojke, ono iz mesta, ne ume da driba i to. Kako je dugo kriti centar? A dobro, nebitno. Neće sigurno da radi fade away i tako. Dobre, sam ovdje mnogo dobro. A kako si ti to meni uradio? Ona podiga. Ma nisam trebao sada pravim faul buraz. Već si se povukli u odbranu. Teo sam još pre da mu napravim faul dok niste bili u odbranu, ali ono nije teo pre da mi pravi. Ti u aut ljubite me. Wow. Ja nisam ne vidio skoro. Ma šta je promenili da se vide? Realno ništa. Znam da ja naučim bez metra, vidi se ti. Da, da. Pa mislim da ni sa metrom ne umeš da povadiš tu trojku, ali... E, moj ti, kuda. Ajde, jedan da ja. Ajde sad jedan. Mikaj si u zembi? Milane, ista taktika Milane, ti staneš, oni ustanu. Čekaj da mi dođu pare za Steam. Školik? Znači Milane, ti staneš, oni ustanu, ajde Milane. Talk to me, baby! Ovo su 10-10, majko Mila, ali ove ljude... Oni neće. Ja sam ti rekao da će da bude sad 860-ice, ljudi sad već bukvalno uzimaju NBA polako, zašto je toliko... Ajde što je nam ovdje čip. Uuu, ne sviđa mi se ti 82. E, čekaj čas, kako se zbiješ se zove onaj lik? Nešto. Znam, sam da ga nađe. 18-2, a? Ajde ovdje, čekaj da vidim da. Evo ga. Ma, 18-2, dolazi vam. Šta je to tamo? 90, lik ima 91 trojku. A taj što ima 86 oce. Jasno, ne? Proto je ovo skacijeno, ovo je nešto sam ga ušao uvijek. Ovo je Bertan. A. Ja i on, igramo brate, stegna 3, 4 centra, ja i on plevi brate, sami igramo. Na dobro, plevi. Da, a ova četvorica stoji ispod koša. Ovo, ne zove, nisam na kraju smo stavili ovdje plevi. Ozzy the Goat. 98, lik ima 90, standing dunk, 87, driving dunk. 78 trojku ima onaj centar proti koga smo sad igrali, on je pogađao. Lik ima 93 bloka, ja ga prikucam sa mojim karakterom, to je nešto loše. Nikola Jokić. Monzila ima dobar driving dunk, 96, 83, 3 point. Ball handle 86. Puno, to je ništa proti kojih smo sad igrali. Evo, Zero nije loše, brate. Ovo, mene puču ti. Uzeli malo 24-ku da igramo. Mene puču ti. Brzi, imaš 96 driving, da. 89 driving lay, ja.
Ko? Ti, bura. Ozbiljno. What the fuck? Da. Pa si vidio ti ja kako sam malo pre zakucao preko njih i kako sam radio layup kod da niko ne postoji ispred mene. Prijatelj, imaš 95 drive don. Aj, si vidio. Ti si mi rekao da shooting ne valja, ja sam odmah sve stavio u dunk. Sam 95 shooting, bro. Pa mora malo da ima, viš da pogađam sa... Nije shooting 76 maksa onom. Brate, mora malo da postoji. Viš da pogađa mi se toliko koliko ima malo. I meni 83 maksimum points. Meni je čudan bio, brate. Meni je sve ovo maksimum, pa da, ne, 1.90 ocenu, da. Tebi je maksimum sve što treba. Sad će ti rano close shot, nije midri, nije free throw, nije... Znači interior defense malo da povećam. Ja bi na tom mjestu menio build, ali preko hoće. Ma dobro, da, to da, neću više ovog da buđim uopšte, vjerojatno. Lepo, naravno da je lepo. Zero i uzmi 24. Divno kome da farmujem XP. Ha? 10. Šta 10? A, da, NBA je baš free sad na Steamu, pogledaj. Ja sam sad upalio 4. Ima 12 poena. Ja sam sad upalio 4. Ozbiljno? Aha. Pa je sad upalio 4. Ja ću sad da budem mnogo u 99. Ja protiv ovoga nisam mogao ništa pojepiti, da. Da, sad ćemo. A ova trojica sam baš usreli, baš ja. Da, usreli sam, baš. Da. Ovo je zašto to pre niste rekli, ali nema veze, koliko ovo je terena ima ovde. Dobar ne. Ova je velike jaka, a ovo. Ma nije. Ajde. Ja verujem da ovaj može da mi ukrade loptu bez problema. Kada nevino, samo... Boraz! BORAZ! Ugasit ću igricu. Samo alter četiri. A majmune, ume mi ja to. Ovo je centar. U, izvini, Lazar, niste vidio. U, ja rekao... Da mi metra? Ja ne mogu nikak biti ovdje. Uradio sam kontra dunk bez metra, Boraz. A gde ste vas dvojice zabali? Ja sam zapovo nekako, što mi pojede. Ja sam zapovo. Opa, uf. Ušto? Tigo te. Da, ne može, trend, ovaj trend, to je baš. Da. Ajde, daj recoil case da otvorim. Ne znam, možda će da igramo CS posle. Mogu bi se nama fejsit neki da nas pusti šilo malo. A ovo sam ja s loptom. Ja gledam Lazarevo karaktera, Burazi, gledam što mi se kreću desno, ja idemo levo. Ovo je gledati ovog karaktera, ste bolesni, bura. Ja crven sa kacijekom, vi skroz drugačiji, bre. Ti vi gledate moj karakter. A ja s žutom kosom. Pa, Lazar je žari bal. Malo ime je jedan već praceno gledatara. A, Buraz, ništa, čutaću. Poslije će da bude da mnogo okenjam. Znači... Ja kada otvorim case, a će da budemo na nuli, a meni se pendingu je 9.58, NBA košta 9.59, tako da... Imaćeš skin za 0.01, sigurno neki, brate, nemoj me sprdaš, opa. Wow, imam ja da ti dam neki skin za 0.03. Imam ja, imam scout, factory new, 5 eur. A možda će on, pa sad će on da otvori kutiju, ne brinite, dobit će nešto od 0.03. A nuš ću dobiti, veri ti meni. A? Nož dobijam, verujte mi. Ako dobiješ nož, ništa se neće desiti. Kupiš pen. Kupiš pen NBA. Čujemo, čujemo. Kuje bila, kaži mu. Mislim u stavine, ne znam kako sam izgleda. Pozdrav za Mirka Lazić. Mirko Lazić. Koja to zastava ima na slici, nisam vidio. To Slovenija, brate. Nije. Belo, plavo, crano, to je Rusija ili Slovenija, šta je to? Zato. Za Rusija. Rusija, pa nego vidim ima još nešto tu po zastavi, pa zbog toga rekao da nije... Pa to da, je zapravo... To je on stavio. Da, to sam primetio sad kad sam malo zagledao. Jugo. What the fuck? Okej, poraz. A, lik je 98. Guro ga sam. Pa Jugo, zastava, dok sam ja skonto šta on priča, Boraz. Kako si glup. Ok. Kuru, speši! Duži tamo, duži. Čekaj malo da sam vrat.
Uf, teo sam Milanu. Evo ja, ništa sad. Kakav blok, ne, opa, ne, znači, oba. Lazar za tri! Ja sam malo pre dvojku dao, ja sam mislio trojku. Ajmo, kaciga na kacigu, bolan. A, gdje na kaciga je? A, stano. Hvala. Moje kaciga je bolje. Wow. Vaša kaciga je bolje. Kacigan. Dobro nasmjena. Ovaj brat kad stavi blok ne mogu, ja 80 nešto strength ne mogu da ga pomerim. Ne, Milo, ne. Nismo išto tu zelenovate. Ima ne, oni su 98, nisu 48, ljubite brat. Drži ga bre. Tak. Evo, Lazar će. Pa i sad, ja malo nabučim playmaking. Okej, okay, ja sam mislim će bude neko atraktivno zakucavanje. Atraktivno zakucavanje, bolje kad izgleda. Opa, mehanički outplay. Mehanički me outplay. Baci da ga od mehanički. Evo ti mehanički ga outplay. Opa, gdje ćeš, opa. Nos. Opa. Koji auto griner brat upalio? Opa, samo lopac, opa. Opa. Za malo, ajmo. Idemo. Lozo. Teo sam male jup, pa se setim ima da mi kjelja, jo, mene, ima, stavio sam. Aha, pa što mi nisi rekao? Pa stavio sam sad build za... Ja više za... Za trojke, pa što ne gađaš trojke? Ajde, ovdje ima više layout, to sam ne znam. Nema? Više layout kao za pečevi. A, to malo drugačije ide pečevi. Kako je easy pass? Čekaj, sad teže da se da koš preko odbrane, da? Ha? A, zavisi što... Pa teže je da gađaš trojku dosta, na primjer. Ali ja sam malo pre zakucao 3-4 puta preko njih. Mada ja imam 90 i nešto dragih danka, ali... Ušrno. Gdje ovo? Mnogo je manje zeleno, znaš, i sve to. I onda automatski još i kad ti stane odbrana, tih tad ne... Što nisi nastavio dalje, Milane? Viš da te likovi pustili da prođeš? Ništa. Šta bre? Bili te pustili ljudi da prođeš, bukvalno, ja te da ti bacim. Nije. Gdje bi se ruš pođa? Ajde, da li je moguće da li pokupio to? O, ja sam skočio sve. Ajde, neku džoče, ljudi. Krenuo sam. Ajde, lopi. Da prvi. Lazar, ja. Ne, to. Lazar. Ne, palim. Lazar. Čekaj, vrim. Spin. Krim. A ljudi, on je do sad frsnuo milion trojke. Samo ti vam prsa. Ajde, petorica na meni, ne mogu da spomerim. Trojka, lomci, trojka. Daj. Doj. Milane, ti mu napraviš blok, da on može da izađe iz tog bloka. Ne mora blok. Daj meni, ja ću projiti. Evo blok. A jedi govna, buraz. Kako se pozdjelo? Kako tako samo jedete govna? Hoće stream zero ili šta? Ispo samo, blablabla. Opisujemo, jebem dan, če skočim tako idiot. On luku. Samo digneš ruke tu, onako krene zakucava opet ono... Nije baš da digneš tamo ruke. Ovo je liku, nema milo noće. To si dobio, Famas? Gdje? 0.20. Mislim, zavisi koji float zapravo. 0.11. Koji je to float? Field tested? Field tested, da. Gdje?
O, lepo izgleda, majke mi. Ma, da, lepo, mogu bi izgleda. Za zeleni inventory još pogotovo. Nema, ja sam bolji. Green je mnogo što najgodnije. Da bismo izgubili, ulaziš. Tako je, mnogo je lakše štirati bez meta, više. Boraz, ne znam što neće da... ne znam. Jo. Stani. Stani, hajde. Stani, ode Milan da ovo isto. Tu je i Roman, Romija 07. U jebeli ti ovaj 106. Ma da se vjetujem ja, no ajde. Ne svjetujem. Pa nema tamo gdje da stane. Hoće se proti ovih? 94, 96, 93. Oni su kao squad stavili. Nema nešto. Ajde, stavili. Hvali mi još. Neka, neka, on će tu pa će onaj dan da 60-ica pređe ovamo. Ajde, bre, stani tamo, tika blok tebe, defensivan čak. 94, 98. Daj, sad će ovi... mali, brate, nemaš. Ovi se pogubiš, ovi što su squad, pogledaj idu gore dole. Evo, evo gore. Sad stop. Jo, bro, ti to slušao, Vice? Red Dragon Zeus. Uros. Aj, nemojte to da mi radite, piše, brate. Sve stanovi. Lale, ko gleda da čuvam ovde, Boros Vice. A ti kje, ja ću čuvam ovog malog, Boros Vice 5-7. Ko što si rekao, Zero? To su one bele sa rozim detaljima ili one sa... Da, da, sa rozim. Kroz bele. Zero. Zero. Molim. Možda što da nagoram 1 euro, ako potavim šel kutim. 1 euro. Da. Imam ja 15. Ki? Ko? Ajde, će li startuje, bra? Ja sam malo i gladan. Super, bro. Baš će da ne mogu. Ja ću posvjeti da... Jer mogu ga već posvjeti. Što? Igramo kad? Igramo kad? Igramo kad? Igramo kad? Da mi skin. A da bacimo mi prvo jedan flex. To da skinem, bro. Kakav flex? Molim. Bre, mora tek sutra da mi dođe 9 euro, bre. Sutra? Da. Mislim, 1 do 2 dana. Ma doći ti to danas. Ko je Milan? Neće. Imaš ga, Milan. Ova igra od sezone 1, ovaj što ga ja čuvam, ima ove mrtve. A bora, znaju se sve brže. Što je ovaj dijamant? Ma sorije mi ja to, bre, šta se ja čudim. What the f... Majmune! Što mi se meni napuni skoro ceo bar, ovaj za takeover posle jednog rebounda i jedne asistencije. Pazi, nećeš ga ti umeti. Šta si? Ušte, daj blok. Ula, ozor. Pas, o, zemljiga, zemljiga me ono. A kako, samo ti forsiraš šut, ba... Uj, uj. O, hvala. Ale, viš. A, bila prema. Lih ti prekinu, da. A guro sam ga putno svio, koliko sam ga izguro bio, vrati. Ako, ako, samo ti, tamo, samo ti breakdansi tu. Nećeš ti kada je krenu da rade, bro. Aj, ti ste alijup. Bio sam daleko, jebik. Ja te prekinem pas, bro, jer ja vidu koliko bacilo. Ja sam bio daleko. Za... Bro. To, buđi mi takeover, radi još jedna asistencija, imam takeover i onda ja frskam trojke. S kojim? Radio me na mamac me odradio, ej! Što su oni totali jebati? Aha, da li igraju fair play kao.
Ne, jebi ga. Jebi ga, karakter mi zabao, buraz. Već sam bio kliknuo za stil i onda on dok odradi animaciju, dok šta. Sad ja nisam dobio 500 asista. Evo ga ja. Neće, a ne, on meni neće da baci. Ja njemu ću da bacim svaku loptu i kad idem da dam koš. Ja sam tebe baš vidio, buraz, meni nisi bio ni u ekranu. Ma važi, brate. Mogu bi nekada vidiš nekog? Pa ne mogu, mali mi je ekran. Bio sam u auto, bio sam. Igram na 1366. Na 4-3 ne vidim. Što radi ovaj velik jebe? Pa ništa, vežba šutiranje, to je najbolje stvar. Moj meni, ali upalim. Ne, ja te da bacim pa kuhu vati, ali upu vati. Sigur. Uvam, ima projekta. Uf, jebio. Pa nisam očekivao ćeš tu da dođeš, iskreno. Došli ću u moj čašak. A imao sam i to zeleno, ja tu samo što sam... Ajde bre, pravi faul bre. Kao ja sam očekivao ću da... Ajde bre, makis. Uvijek, ona je zajeba. Još kako ne znam što oni radi, ali dobro. Dovaj će, pa da, znao sam da će kada tada pogodi. Samo te cover da ne upali. Vajde open, vajde open. Vajde će faul da mi napravi ili će mi uzme loptu, nema treće. Oće, opa, meni radi igrica. Radim igrica. Vidi bre. Pa ništa, da ništa ne klik će maj. Ne, ne, vrati se u odbranu, Milaj. Jel ona kako vam? Nisam znao da i taj cheat postoji. Heee, to nije cheat. A jebi ga ovaj... Kakav retar, znači lik sam... A zašto me... Ne znam. Ovi dvojica ko mene ne diruje, on od Andi dolazi će da mi skoči. Ojoj. Da, a samo će ovaj moj da pogađa, niko drugi, ma blago majici. Ali učit, ali učit. Ja prošao, pijem. Uvite, fusa, gledam Milanova prošla imena, Milane, ste da tada bila? Ono u tanker. Ne, jebo sam malo letnicu. Uvijek, no, ja, to sam definitivno nastavio. No. Prince Junior, Xlich PvP, pvppro.com, Xlich CSGO case.com. Zašto ti uopšte gledaš njegove prošle imene? Gledao sam, ja imam nepočetanu poruku od njega. Hvala ti brate za to, znaš, ja to baš ubadam. Mislim ti ja da vaše pretim ti broj. Nije maloletnice, nego maloletne. Isti kut. WTF, bro, zašto su trojica bila vam? What the fuck? E, Mitko, nisam znao da si iz... Naša. Koje zemlje? Samo si ga guru i otišlo mu ovdje. Dakle? Iz Nigerije. Iz Nigerije. What's up, my Nigerian man? Što nije teo da kaže. Ako je team takeover, idemo. Daj mi da zakucam, daj mi da zakucam, on tu da zakucam, beži. To evo zakucaj na naš košač, što? Da. Ne. Uf, mislim da će vama da gađe. Aaaa, ja sam uskačao ovdje. Ništa, to ništa, vate. A da, ja sam poradio da ovaj nema rebound. Tamo će da šuta, lik drugo, putu, fuh. Ovo je neko dao, bro. Lik je baš ubao poslednje. Prije. Hehehe. Ej, barava sam to.
Ja sam mu verovao čim sam mu dao, ali... Ja, meni bolje ide na tebe. Meni bolje ide na tebe. Na tebe beta šutiram. Znači, nekako mi je lakše na procenim šutu. Bros, Joyce mi se sključi kad je on krenuo da šuti. Pisao, opa, banana. Opa. Tuko sam se s njim. To bio Eurostep? Da. Ne. Lajvik mi je prebrzo ovdje što ga čuvam, brate. Ja čuvam 6-1. Da. Čuj. Uj labat, ja dva. Trčim delo sam da zna. 23 bati. 22, kako opet dvojka mrtva? Hoće neka dvojka da bude. I bela staza, evo i tete tamo za pisu. Dobro, s obzirom da oni imaju koje ocene. A na ovom broga nema. Oni ništa pogledali, ništa. Žabe ocena, ej. Što je uvijek dobijem po 10.000 my pointsa, evo. Konačno sam dobio badge za shooting, znači nakon 100 godina, brad. Na. Like, da. Jel stanemo? Ne. Ajde, tako. Pa, ajde, sjedan što, pa će igramo tam. Može, nisu tamo malo ocena neka, a? Ima, da. Da volim crno-bele. Pa mi ne... Lazare, kako se zove oni tamo? Nema. Iz ovog ugla. Ne vijem. Meni, njegove patike menjaju boj. Ja kad stavim ovako crno, kad stavim ovako belo. Ništa. Ajde bre, stani teži što igram. Gde mi gledamo tu mnije. Milan malo vuče na cheatera, iskreno. Nisam pitan da je najke. Malo mi smrduska. Opa, 3.99. Nice. Svo drojica 99, ja vidim majke. Ona drojica 60, bro cigo. Evo ti, child gamer. Adamo, 1-2-3, 3-2-1. Hexon. Ovo nisu plevi. Čizu 5, ovo je... 60-60-61. Ovo se ti poraz Damjan Nikija. Nemaju centra, to! Dobro, te ne znam, pa bi neko bolje ti kaže nego da se tu nagađa da je sve. Daj vam lopu, nema ne. Daj idem, samo objasnim zašto da izbrišu igricu. Daj vam lopu. Ti njega pozoveš kad treba da se ide i onda reći. Baci mi bro. Jebe me ti sve. Ne znam. Ovo si zaletao s drugog koša, brad. Ja sam za to uvijek. Ali meni baš neće da baci dobro. Neki zabudi bro. Pa čega da izgubim, moram svoj. Kova našla? Nemoj predanis, do tada spavamo na priliku. Viš ti bulija. Neću gledati kući. Ajde. Zašto ne mogu da interruptujem jednu ovak? I tako, daj Milan, ja ću ti dama, nisam mogao, sad sam bio pričao, pa nisam uopšte... Znam da je Lazar sebičan, vidio sam šta uradio, sam si sebičan Lazare. Umjesto onda nam buđi malo badge-ovi ili nešto, ti ideš da kucavaš i preko njega, brate. Da se smeća čovjek. Bukvalno teško smeća čovjek. Ne, lupajte. Jedi bre, glavno. Pa lupajte, kada se to desi? Gdje su papiri, gdje su dokaze? Evo ga Milan, To. Daj malo da ti nabuđim playmaking, Milane, bač lop.
Ufa, kako njemu, a kako njemu otišla lopta, buraz? Kaže, daj malo da ti nabužim playmaking. Ne, ne, stvarno je retar, već. Miki, molim te što preuzmi NBA, igram protiv Lazara. Znači, igraću sa 26... Kad smo igrali, igraću... Sljedeći izgubio 21-0. Igraću buraz sa 260-ice protiv Lazara ako treba, znaš koliko me nije briga. Ne znam, Lazare, ne znam da ti je jasno da do sad, od sada ako ne uzmeš sam laptu, neće da je dobiješ. Puto fuje u ovoj. Op. O, uze da mi je. Ništa to mi ne. Opa. Opa, bro. Ja sam od uvijek znao da je on sebičan, ali nisam znao da si toliko govno. O, borba za loptu, moja loptu. Zero, malo mi to uzmi i ti ovo skinji buraz. Ti igraš sa Lazarom u timu, brate. Reči ti? Dobro je, čuti, nije Lazar uzeo, neka nam daju koša ako treba. Kako se gura, samo da bude desno pored mene da promaši ovaj pas. Ma si Milo, ja reku Stefan ima loš pesak. Ne, ne, stani! Evo. Pederski igraju ovi GK. What the fuck, nek, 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 da bolno ti kaši, da bolno ti kaši kad tako pala majmune. Mogla bi kaši kada mu ispadne. Boga mi se. On tamo bio smršao, opet počeo se buca, brate. A Milo je, bulkujemo. Bulkujemo, Milo, ne, a? Bulkujemo. Izvirao bulkujem 20 godina. 22. 21. Dobro da mi povećavaš. Ove godine sam napunio 21. Brži bre. Ne, samo 20. Drži, bravo. Stefan ima 28, šta vam sad? Da, 28. Bid. Au. Ajoj, šta ja imam u timu, majko mi. Bilo re, sad bi ja razmislio da ti bacim. Jure, podaj. Moja. Ne. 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 Opa, opa, opa. Jel imaju oni ovo zanjko break, ne? Op. Ajde. Da ne bude ja. Ha? Evo id. Imam ga. Imam ga. Ćuuu. Bam. Ne znam, možeš ti da uraješ standing layer? Pa šta mu fali? Neće se pocepit. Oj. Jel li ste fani? Ne. A. Nema, gledali smo. Ne. Gledali smo pre neki dan baš. Nema nigde bro, vidi treninzi ovo, nema nigde. Već sam bio proverio. Nema, nema. Ne, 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 ne. I Milan teo bio skoro da gleda one treninge, šta su već pa nima. Gdje si gledao juče utakmicu? Mam, nešto malo sam gledao. Boga mi zakucava svoje dopasa. Čekaj blok, čekaj blok. Ja rekao ti pratiš basket, zato te pitam. Čekaj blok, čekaj blok. Da si ti prsa, Milan, ja mislim da ti treba Aerial Wizard. Da, znači Milan je najpotrebniji na centru, presni. Brat video X, ne zna šta da radi. Evo, ne pritiskaj, X. Au, ove sledeće isto imamo, trust me, bro. Bio sam savičan komentar, ja imam pogosti. A Milan igra sam odbrana, ti ja čekam ovo loptu. Daj, ali up, ali up, ali up, daj. Ajde, pa prši. Pa ti meni, ja tebi, retarde.
A ja tebi da dam, ma neću ja da zakucam, meni to nije fan, ja volim kad zakucam sam. Ajde, daj mi da mu dam. Ej. Vi meni, varite sad. Ja sam sebi nabacio! Bro, Stefan je legenda. Opa! Ovo malo je playmaking da nabučim. Ja te onda nabacim, brate, ovom Lazaru, ali upi, ja ga nabacim sam sebi. Kako to uradio uopšte? Ne znam, mora za ispred mene pet čovjek. Ono mi svi ispod koša, viš Stefan baca, ali joj buraz na sebe. Buam! Ali će se onako skaču u nas, brate, u publiku. To teste, brak. Nula finishing, nula shooting. Imao sam 0 poena, 1 skok i 3 asistencije. Dobra utakmica za mene. Imamo ovog sljedećeg, ajde. Čite će? Evo da završimo. Evo, stani malo da se izigramo, buraz. Fast gamer. Imaš da igramo, buraz. Gamer Legion dobio Guild Eagles 2-0. Lala, ovaj će nas u Saro Boris 1 na početku. Ovaj jedan je 61, ovaj drugi je 98 i ovaj treći je 99. Da. Ovaj 88, 89 i 93. 61 je ovaj level kapitan. Nije teo da igra s Milanom to. 72. Kad se brat nabuđi jebote. Imaju šaka, Boris. Šako. Taj ovaj build desno, gdje koliki je lik, Boris. Boga mi, oni su dvojice veliki, taj Shaq i ovaj drugi. Veliki brat, ej, koga ja čuvam? A mogu se nešto na ovom malo za kada. Da, sad na ovog veliku pala pa. Daj mi drugi. A, dej ti je sad autogreener. A u Oliva je neki brza. Baš si ti Shaq, brate, sa Jokićevim banerom. Da, Shaq. Ja mislim da on nas prankovao. Prankovao nas, nije Shaq. What the fuck, mi govora, zabao sam u Milana, bra. Trojice ga nismo zaustavili. Nemoj da daješ bez brick walla. To isto kod mi Stefan. Brže jedan brick wall. Nemoj. Ovo šutiraš više mali. Nemoj. Bacio. Jebiš. Kako nikova? Pa udarilo mene. U noge. Dečur te ti bre. Ovo će zavoleći brod skočio s blake bre. Da, nećemo više da radimo. Što bre, važno da vedi. Skok. Dečur. Da mu pogažem. Ja nikad u životu nisam vrlazio sve fali up i malo pregovratio. Kad nisam teo. Ovo nije trojkaš, to je dobro brate. Niko njih ne gađa trojke, znači samo se nabite pod koš. Ovo je mene baš cedi. Ajde jedeš govna više, kurva, mogu ja pogojim ne? Ne. Dobro se da možeš ište. Ja sam mišao na svejl, ne, ja sam mišao na svejl ništa, znači morao sam ovo da probam. To si to niste očekivali, ja. To je taj standing dunk. Šta je? Ajde. A oni ne šutaju trojke, buraz niko, bre. Evo, veruj mi, pusti ovog da gađa, pusti ga, neka gađa ako može. Da, oni samo idu, brate, na koš, ništa drugo. Nećeš, bre. Ja ga dade, brate. A i vi znate ali, uf, nismo trebali ovom da pokažem. Ali spojim što znači, ali. Baći. Da li oni imaju dribbling, a? Ball handle. Out of block. Hvala ti. Look the fuck! Bajbe! Butuko. Ovi ko ja. Auuu! Čajam to. Ha, važi.
Oto pa ja skočim. Idem ga. Ja skočim. A mi je ono crko joystick opet, bajno. Šta sam ja, odim šugu borac, šta? Molim. Wow. Uf. Milan, ili kako sam ti, brate, zagradio tu loptu, znači niste oni da skočim za nju. Molim. Koliko je tu bilo kavere, da piše neko? Dvoje. Ne, to je oborac, šta će on tu ne? Zašto mi skočio na tvoj? To mi se... Hoće se vrijeme? Uf, ja sam mislio će radiš sad. Drugo što je tvoj ovaj. Ovo... Molim. Buraznik ga izvadio pre nego što je uhvatio loptu i opet uspeo da... Da, to je ekse. Dobre, čokalno. Uf, kako loš pes. Lazare, sve na tebi. Uf, ah, to je milo. Molim te. Neću ni da pitam kako je to ušlo. Usrla vas da će jedna trojka. Imaš je Milane, a mislim na troj. Pa je 7% sam dobio lik skočio pored mene. Aha, od naravno gej. I oni znaju, i oni znaju. Pa za lik ni nema special delivery, Buraz. Ko nema, bro? Isto ne vidim, brate. Već sam bio spreman na taj alley-oop, svega mi na svetu. Milan, a, Milan... Lik je baš centar. Ne, ne, a hoću ti kažem, Milan ili skoči ili ne skoči uopšte. Napad bude na kraju, bro, šta ti šut bio? Sama i nervozna posljednji put. O! Ajde, jedno mora ubiti. What the fuck? Direktno sam Stefanu bačio loptu. Sad smo ga svi trojica prikucali. Dobro, sam bio 5% contested. Ja mislim da njemu sad nije dobro, brate.
Ako sam kasnije. Ok. Ja sam. Ne to, nisam sad teo to, majke mi. Ma nisam teo to drugi put, bre. Nećemo više, a? A, realno. Post. Realno, baš ste loši da bi igrao ja sa vam. Art that kills. Šta radim? Šta hoćete? Mikije! Ej. Ćao, Mikije. Ćao. Ajmo feći. Aj. Zira. Ajde. Što ti, ajde? Da zupim kako si da. Čas ti smiješ, mila, ti ne. Ne. Igra li neko ovdje? Ja sam level 2. Nisam level 2. 2000 PC-o jebe. Znaš što stavimo na stan? Ne bre, ba... Na koliko biše brick wall? No, speed bre stavi. Brick wall je na... Koliko brick wall? 71. 1. Tako. Ne znam, 76 je za silver, a za bronza je valjda 60 i nešto. Možda i 65. 65 do, za bronza, da. Meni za to treba... Zreko, speed ostane. Ma da, sposi. Stavi stamina, speed. To ideš na početku, to ti je malo bitnije, ono za sad. Posle budeš ovo stav. Zašto ti je ima Terminatora na sveti? Žiro mi hvati! Pip, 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 pip. Pa dobro, jedan retard je sigurno. Highlight my message. Neći, a neću, Milan će onda, brate, da mi ono promeni šta sam napisao, iskoristit će to, neću. Neću ništa da pišem. Kako to može? On je to meni uradio. A ne, Milan je stvarno napisao kod njega, da ima uporaz, I love you my pookie. There are several requirements, you and Zero Ena must anti-cheat. Kako to radite uopšte? Ajde ću pa ja neki element i onda tamo tražiš, sam sam promijenit. Damn. To vam uradite kao kad stave na primjer. Pri... Zirojem, ali tu palio. Pa startit ću slabo. Ja sam palio svoj. Zir, kako štiš uvek jedi sporo? Možda da pogledaš match history. Pa kaže. Kako se zove? Crna?
bez ruk. Paz. Kupac. Sad možemo da pričamo što ćemo, ali... Stefan je ćora u ružanju, nikoga ne voli. Ustao je, Blair. Sad dok nema slušalice na glavi, sad svi idemo u harmoniji da vičemo. Aha. Aj Miki, ja vičem, ni ti vičeš ga, možeš? Ajde. A gde je Gabo? Ga. A šta igramo, premijera? Pa ne znam, mi smo u Q sad šta igramo. Ajo. Kako mogu da idem da pucam ba to? Kako to radi? Da. Workshop mapa. A ja nemam workshop mapa. Dajte neku mapu za pucanje ba to. Ajde na. Post subscribe. Aim bot training. Može. Što pravim košta 15 euro sam cestija. Marijana Rašić, a vi gledate fucking Forza. Dobre, pravim cestu. Kao što ste mogli da vidite i u samom uvodu, ja moja prva mape. Gošća za prvi fucking podcast je Marijana Rašić, ali ja ne mogu samo tek tako da je pustim i neće proći da se izvuče sa tekakvim najavom, moram ja da je najavim lično. Tako da, pre svega, moj dobar prijatelj, drugarčina, brat, bajker velikog srca i sami gospodo, predstavljam vam stranu motociklizma, Marijana Rašić. Dobro mi došli. Bolje te našla. Ovo je bila najava i trenim narednih 2 minuta, okej. Pa nije mi to bila namera, ali znači, nije ti to. Pre svega, hvala ti što ste se odazvala mom pozivu. Subscribe. I eto, obzirom da je ovo, da kažem, prva epizoda podcasta u novom studiju, pa eto, moram da te pitam kako ti se čini, kakvi su utisci, baš mi znači. Iskreno, oduševila sam se, nisam mi dozvolio da ti kažem utiski pre nego što sam palila kameru, stvarno je strava. Baš onako kućna atmosfera. Da, to je zapravo i meni bila poenta kad sam zapravo imao neku viziju u glavi. Nisam hteo da bude ono kao, znaš, klasični podcast setup, ruka sa mikrofonima, vamo tamo, znaš i to sve. Hteo sam da to bude neka dnevna soba varijanta, chill, topla rasveta, znaš onako cozy. Baš. I onda ti i ja sedimo, pričamo, ništa ne može stoji. Ispred glave, nemamo slušalice na ušima. Da manemo onda Germany, da? Konverzacija ono, tako da to mi je bila ideja iza svega kad sam krenuo da radim ovo. Jedva čakam da vidim sebe neće da gledam, to nemam to, cringe svaki put. E, ali vidiš, interesantna stvar, to sad kažeš, ali kada budem objavio epizodu... O, ja mislim da će bude jako top stigijem, ali... Moram da vidim kako je to sve isto. Sada, ajde im piši, to je to. Milan već poče. Ovo je ništa, naravno odmah krećemo s tako kontroverznim pitanjima. Kako si? Ja što mrzim to. Jebi ga banovali vertik. Šalim na stranu, ja sam stvarno... Da, Miraž, može. Hvala Bogu. Bane Miraž. Miraž da igramo. Što pa Miraž? A Miraž da igramo. Da, osjećam se nikad mirnije... A Bora, vi ste retardiran, ja sam treba igramo. Sam pitao, Bane Miraž, ti kažeš Miraž može. Oho, igramo Anubis, to! Lazare omiljena mapa, idemo, bra! Dost
jer ulazi u Yu-Gi-Oh! Slučajno. A za rep. Igramo Anubis. Bro. Ova mi Lazar se raspuca s ovaj digabat. Mnogo mu teško kad ljudi stoje AFK. Da. Što je ovaj leba lada. Bro, malim te, zero. Ulazim. Ma ti kupuj 360 koja je ima. Ovo ti je grafički koji je majni. Tri minuta se čeka. Gleda toliko sport. Mene lik puca bura da ode na spawnu. Ja se kad kućem, on izvadi nož, kreni na mene, dolazi Lazar, prospijem u glavu. Osam. Nemoj se razdvojite, druže. Ima ih mid. Sad su oni mid. Čujemo u krugu da radim što. Koliko su retardirani? Aj sad čekaj na midu, ja tako što im djelo. Daju ti na B. Sad čekaj dođi vam. Braćo, nismo mi Bugari. Ajde, stani, seri, bro. Gile, gdje ti nož? Zahtaj mi. Ti ga proda. Evo. Ovo je te mapa. Yes, te mapa. Meni je sve jedno. A da, ja jebote, juk. To moram u ovom chatu ili? Bilo je zebra samo. Mid. Šta da je mid, čija? Imamo ovo s glokovim, ili? Ne bre, mark 10. Tek naj. Tek najnji flash i zabacamo flash uz na tek. Al daj neko je tek naj, nemoj ti boš poslednji sa tek najnom, brad. Fakci bre napravo na zadnji, na zadnji. Nemoj on poslednji s tek naj, jedino što možda tapuje u glavu, brad. Samo da baci flash. Au, ja nisam i armor kupio. Nisam i armor kupio. Stefan, ja ću imat para, brad. Zapucam ovaj izvod. Kevin ima na sajtu. Ajde bi on stavio te nešto, bre.
šta? Mid for doing. I mean, it's good. Ma gledaj što ti sva trica vjerojatno. Oh. Šta je, imao si buraz jedan health. A iko? A je? Evo jedan digo. Ili si jedan. Nemam više bati, neću više. Samo ti imamo nema što imamo što. Lazare, ćeš ja pit? Kod koga se to čuje digao, to da je RPG. Ima ih, vodite. Da bio je na mid. Bombu mi je. Neka čekamo ovi smokovi da prođu pa će da uletimo na bebre, čekaj samo. Ja mislim da su dvojica na mid. Nisam sigurno da nisam. Par mi je. Dvojica na mid, dvojica da. Bombu mi je dovoljno. Najma lazer. Šta ne pijem 29 helpa. Evo, baci mi bombu. Se vozimo. Desno, nešto. Ma daj. Ovo zero, gdje si ti, brate mi? Ja sam bio... Pa mi smo rekli da ulazimo kad istekne smoke, kuraz. I kažemo ulazimo, ti. A baš ja vidim odavde, od mi da... A nema tamo da budeš on. Rekli smo da ulazimo. Samo pucao, u konektoru jedan, u konektoru jedan. Zijedan mi je. Mrtva je kamen, mrtva. Mrtva u konektoru. Jes, pomna više. Lov je. Šta radi? Jedan ti je desno. Mide, jel? Čekaj, Zero. E, gledam Zero. Na mid. Daj za mene ovdje. Kamera. Ma zna za mene. Ili ne zna? Ne zna. Nemoj, sajno. Nemoj. Previš. Pušli. Previš oko ti to gledaš. Terror.
Gdje levo, buras? Ja se okrećem u levo. Ja sam da ga oni ne dohvate ako izgubim rundu. A zato ću ja da ga dohvatim. A oni ne znaju, mi znamo. Ti možeš da se dohvati. Zero ga baci tamo Bogu iza nogu, kaže oni ne znaju, mi znamo. Nije ispao daš to. Čekaj, sad ću vas pojim bez sam idem. Aj, ko je zeleni? Zero, trči sa mnom jebote dan. Aj, uđite. Mid dvojice, ja mislim. Da, dvojice ušli i mid vama. Dvojice, jedan B main. Da. Bojice su tu, bojice su tu. Jes, bona s tim flashom, bora. To je njihovo. Au, Zero, kako bi te sad bio? Šta sam ti uradio? Mislim da nemam napada. Vrta konektor. What the fuck? Ima još jedan na B. Uđite B brez. Bravo. Još jedan tu ušao, čuo si ga mislim. Temple jedan, da. Gle, vodu dole, vozori. Ma dve čisto uđe će dođu. Ima. Daj. Oni nisu ni pancire, bre. Sam jako bio prvič. Lovi te. Bravo, zašto? Ma, rozmi glok, nemoj save P da ideš jebem u mate. Jedi se, bura! Zero? Gdje je? Aaaa, bura zero! Jebe.
Uzmi pušku zvijeru. Ne, brate! Ovo je mis. A jest, jer si ga ponoš. Mom ekranu je bilo čistije. Mhm. Daj mu pušku. Hvala. Ibe mi smobo, no? Miki, evo ti smok, ti valjda znaš smoku iz ovu mapu, ja ne znam. Za, za. Makar da puto znaš. Jeli te poslije. Jebe, oni ti tu služuru. Pa ti flešaš, bro. Male pene, pika. Dođi, dođi, Mili. Češ da uđemo kroz taj smok? Što će baciš? Ja sam mu nešto zabao, buraz. Ne, ja sam mu nešto zabao, majke. Izvinjujem. Jeste ubili to? Uvijete su možda čak nekada, pazite. Mid je jedan. Bro. Jedan je mid, da ćeš nešto da možda uzadati. Temple ima. Temple, da. Izašao. Oda to je to. A bora! Levo, levo! Dobre, ne igra mi se, brate, vama. Ja sam što našao flašku. Idemo, sad jedan comeback, brate, ajde. Sad brat vadi svoju piličarku, nemoj brinuš ti. A, raš! Ne treba mi piličarka. Kako se mi molio po nekom? Man, mi točno... Sajte. Mi tu šuvek trojica nada. Bok, bok! Ja, trojica nada, poslava. Nisi trojica, trojica. Na, jedan nada. Oba. Šta je morsko? Ha? Da ga neće obdajte. Meni sve jedno, danas igramo šta hoćete. Laur, ne mogu. Imaš manje zabrana, ne budu. Jebeno. Dva smo oko bacio. Dobar taj flash, koji to bacio? Was. Flash da mi baciš? Ne. Prođi zero. Vidi David. Dobro, nisam mislio baš tako, samo prođeš. Još jedan je tu. Tempo. Jedan je nam idu. Skroz je povučen, te tempo je. Ja sam u kornu, pazi. Ima CT, ima CT. Pa ga ubiste, Boraz. Dobro, Lazar vole je potvario sad ali. Jej! Čast, Lazare. Bravo, Lazare. Ajde v pušku, Lazare. Pazi flash mid! A brate, Miki! Čuro, zašto ti baciš flash sa našeg spavna, buraz?
Samo koji god sam prešao mid. Vidio sam ga tu desno, pazi. Bolje. Mene vidio kao, a? Be kind. Glave li... Dole. Prokopa si stoći, ja dobijem 9 asistova. 30. Ajde pobiti se. Čovjek mi dođe na stepenici, random stane, brad. Kamera. Povuk. I dalje kamera? Mhm. Šta gledaš onda ti tu? Bo. Povuk na CT zero, pazi, a ti si tu možda i mrtav, a? The bomb is sticking down. Ovdje je barem normalan radijus. Da, na onu bi nisam imao. Sad se taktiku. Prašamo B. Pa ništa to. Dobra taktika, ajmo. Ja ću bacit blade na njihov smoke odmah da vidite gdje su, ajde. Ajde, ja ću vam ubacit naš jedan side doma i ulazit kvalit. Oni će da smokaju i mi neće još ni da signemo tamo. Ja odmah bacam nade da smoke čim padne, ja to uništim. Ipak neće da smokaju. Posim water. Dobar bot. Ja sam dvojicu ubio, ne seri. Kako sam mogli ikad sad ovdje našu smog? Ja igram B. Ja ću da igram A. I kupit ću smog odmah prvu rundu. A onda ću poslije toga sve da igram na mid. Zato što ću igram piličarku i tako te stvari. Da. Da. Prvu rundu nek ide koja će mi da, druga poslije idem ja. Znači Zero samo se deri. Tu si. Tu si. Igre koji neki da smo to. Ima i flash. Evo flash na ti Milane preko. Pazi ja. Nisu prošli vratili. Ima i heal mid ili dolaze B, tako da. Klik svoju će ostav. Bog da crkom, da ima 2 HP. Imam B. Mid. Flash odim ja. Dao sam glavu jednu. Da. Jedan je 2 HP. Mičko, pazi leđ. Če ti? Ovo je s mid. Kam, mid, pazi mid. Fokus. Bomba vam se. Znam, ali da mi je bio lik flasho i plus. Jedan bio sam i da ušao u temple, pazi. Da li ušao na B onda? Da u temple. Na B planta. Čekaj me. Jebem ti, master. Zašto ma čak da se kupi cijelo? A ne mogu, ja ne umijem da pucam, brate, pištoljima. USP-om mrtvim, pogotovo. Aaaa, viš da sam kao ću da kupim piličarku, hoću, boli me ovo. A ćeš ja da ti kupim? Ne. Zašto ne biš liko samo, what the fuck? A,
trebamo da idemo iko. Ići ćemo iko. Svi gledaj u Lazara. Idemo. Pazi flash mid. I onda pikuj na flash. Nema ništa be. Ajde Zero, bježi odavde. Idi tamo stoji čošak i pusti tu. U jedan be. Bro, ne. Jedno be. Tire be sa tamo. Gledaj, imaš na midu pušku. Odlazi. Pa umri jebote dan. Pa kako, četiri puta sam u glavu uhvatio buraz. Šta je ova mapa, brate? Buro, gdje sam zabao bio? Ništa! Buro, gdje sam zabao? Gusta magla bila, brate, nisam mogao proći. 77 sam mu dao, bajno. Idem ja mid, brate, pustite mi mid, idite, došite. Ako budu mid, ja ću vam kažem mid i tad spremiti to i to. Ja ne znam, Boraz, pet puta sam u glavu pucao, nijednom nije bio headshot. Dvojica, trojica, svi su A, svi su A. Skoro, jedan, mislim jedno bilo. Čekaj, dolazim na vrta. Neki paš, neki paš. Uleo bi ovaj kutija. Lik je u sajtu, brz. Bravo. Evo, ko će kadaš? Dobacimo tamo. A samo mu baca je. Gdje si Lazare, evo ti kadaš. Palavi, lepo. 80-40-50. Nema ništa mi. Nema water ništa, možda da je. Ili A, okolo. Vazare, si ti tamo mali, a... Nisi. Vidiš da fižiš. Ako imaš smoke, sam smoke, ali... Ja ću, blizu jedan. A da ti? Ja ću. Mid sam vam ostavio. To da ostaviš, Boris. Stani, ponovit ću vam smoke i onda odam. Water, Što to? Samo sam ga bacio. Ja sam ispušao mid. Da. Vraćaju bananu. Nema, vraćaju, rotiraju. Dvojica rotiraju na midcu. Ima jedan B. Čužim. Rohan, puro prši pucaju, idu A, brate, jedan je A. Votri je. Low je ovaj zve. Mamba B.
zadnji lov. Gledaj kameru mi utizira. No dobro, nema health ali. Samo to gledaj. Samo kameru. Govore znao sam, da sam gledao četiri bot. Daj mi ovdje. Oni su sad imali, oni sad možda odu iko, što je najgore. Ovog kog sam ja ubio, on je ima samo pištolj. Ova ima Mach 10. Da, bili su pol dvojci moji tada. Kupili su koje šta ima. Ima water, ima water. Flash ili ja? Dva flasha. Bro. Još jedan. Idu A, idu A, da, idu A. Da, A. Da, A. Ne, ne. Ima li kalaša bez arma? Valjde će sad idu iko, a? Ma neću sad, sad ću rašu pa nam. Pa nek rašuju, da, nek rašuju, ali... Daj mu negi, što se ljudi. Evo, ovo je bio hero kalaš. Rašuju se Maktana ima. Tek 9. Let's move out. Throwing fire. Flashbang. Incendiary out. Mid. Banana. Ima water. Ima water. Mid je bilo, skočili u vodu, pazi konektor. A, ušte. Levo. Levo, levo, čuo se. Bravo. A sam si. Ima još jedan evo treba. Temple, temple. Gledam je mid. Imaš 13 metra da znaš. Idu A. Da. Da, idu A. Bomb has been planted. Molio je to desno i uzmi defuse. Si ga video? Ja jesam. Znači rezolucija? Da, ja sam na full HD. Da, ja sam na full HD, ja sam ga video. Ja sam... Ja sam defuse. Znači se zbuši. Hoću... Ok, neću. Wow, nemojte dva borovi. Zero, daj mi na te. Daj mi na te. Ti onako nemaš ruke s njim. Ej! Kao ga zajem, baš to ubacio mag. Gorno je. Opa, bacio svoje. Bomba. Ima mid, ima mid. On je pay mid. Pazite water ili konektor. Gledam ja. Kako malo tova imate? Skoči u vodu. Dva mid. Dva mid, dva B i jedan konektor. Svi su tu na B, svi su na B, da. Levo, jedan. CT, CT. CT, CT. Jedan je CT, ajde Zero, idi brže Zero. Zero, čuli su te druže naši... Čuli su te da si skočio, šta ti nije jasno, jesu na B. Imaš jednog CT, znači treba da uzmeš jedan frag što je pre moguće da te ne bi saleteli zajedno, šta ti nije jasno. Ajde, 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 stak prema B. Ja, ja ću. Mani čas, nema par, za kratu buzim ući pari posle. Kupite joj sve frag, pa jedan smak, da bacite ovam.
Back to the Sony, Tani, back to the Sony. You make me. Ulazim it. Mislim da idu Temple ili kamera. Oh fuck, skočio sam. Temple. Promašio smoke. Ima ovdje jedan. Cvete temple. Oni zove za mene, zove za tebe. Sa bombom. A ja, brate, hoću da bacim smoke, hoću da čučnem i onda čučnem i kliknem space u isto vreme i promašam smoke, ode u pizu masterinu. Zro, ovo je bila G2 runda, majke mi. Ovo je G2 runda. Pa još ste izgubili protiv polika, budete. Razumem je to. Treba nekome kalaš, nekome nešto. Koliko nemaš pare? Daj mi kalaš, jebo. Gdje ješ mid, Lazare? Uvijeka sam ubio sa 20, to je posljednji. Nemo smoke, nemo. Opa, on se. Imam hit, imam hit. Pazi, flash. Vraćujem iz, nisam idu da. Zero. Smoke ću ti ovo i ja odo. Nema smoke ovdje, to znači što mi pika. Jedan hit, mnogo. Ja, jedan, vater. Mislim da će B da ode. Ima B, ulazi B. Zero, odmah trči, nemoj da shiftuješ. Me gledao neko? Ja. Ja. Jedan ti je def. Posljednji je bio u vamo. Dve minu. Ali treba bi back up. Utri defuse. Zero, pomogli mu. Zero. Desno je u B mainu. Nebi. Zero defuse je samo. Zero, ne gledaj. Daj, povrde. Tebi će smog da ne stane. Ti si tu malo problemi. Bravo, dude. WTF, pa ja rekao ode brat u konektor, rekao ode u konektor. To zero! A ovo boss, ovo nema što... Pa rade ovi, E, mogu da učinim dvojica da mi dođu B sa mnom. Šta? Dvojica B. I da bacite gore flasheve preko onog gdje ja ispikujem AWP on B main i odmah se vraćam čim promašim. A barem ću da pogledam koliko ih ima. Samo gore flash. Opa! Samo sam jednog vidio, nisam vidio više njeno. Evo ti jedan smoke ovdje da ponoviš. Mid pušuju. Au, oni će idu A. Oni me moli, ali ovdje idu možda kamere. Ima ih mid, ima ih šuvek mid. Pušti ja. Ja nju Kevinu. Deploying flashbang.
Nije još jedan. Bravo. Mrtvo, mrtvo. Aj, kamera imaš AWP. Imam ja AWP. Ako ne hoćem... Kako sam lika prosvirao na banani, a? Ja sam ga video buraz, ja onako pod flashom, smoke bi se već postavio, ja ga flikujem u glavu. A ja ću tebi isto da radim, ako će ispikliš, ne? Neću. Ti ćeš connector? Connector, da. Nema ništa B, nema ništa banana. Hoće se smoke, povlači na. Možda idu dva shot, oni putem. A. Pazio. Ostavit ću ti samog tu mi. Najdje se više daš. Hajde onda ja dostanem, jel si vidjeli bombu? Ne, mid jedan. Pazi mid kamere. Ko se? Low. Low side. Desna zvijek. Kamera. Side low. Bio je side. Vidio sam da... Glavu sam uvidio na sekund. Ups. Či ti još? Još jedan. Ma bukvalno još jedan i meni se bilo snigli još. Vam dođem u skor. Da, još jedan. Ti si izašao, Lazar, što? Ne. Nije vrata. On ti će tu ne radi. Ne mogu. Dobar. Party breaker. Sam Sulek. Meni je 92, nema pazi da uđem u dvojku. Tiže premijer iz kolica. Vulkan boj. Možda sam pišao. Jesi ti da bane? Da, neće mi da bane. Nice. Pa super. Da, random je banovo da nije on banovo. A mislim da je skonto, tu poruku koju si ti napisao, mislim da je skonto da banuješ. Poslao ću team chat. Zdravo, zdravo. But why did you ban me? Da, nam samo mu je banovalo. Kud baš Nemačku tu banuje? Jebote, bolje mi je ovdje ping nego na Nemačkom, buraz. Da. U Nemačku imam 40, ovdje imam 35. Kad će da vrati levu ruku? Lele, što njihovi imaju 200 i 100. A to da imam samo na mjesti. O, njihovi zakucano 120 pinga ima. Thank you.
ispod odno. Buro, zašto ga čujem duplo? Friend se izgodio sva. Što ni mi noževe, brzo ima... Ursus, Doppler, ja. Da, imaj noža. Bre, nije da njihov ima vulkan, čoveč. A kao? Aj play B. Aj mid, aj mid, aj mid! Aaaa, dile! Šta ti je? Neće ti mid, igraš sigurno, on je short. Igraš short, bre. Idi na A, uštekaj se tamo i deri se kad ti bace više od 3 smoke. Ja sam short. 3 spela. Znači kad baci više od 3 spela, Deris. Kad baci flash, nemoj. Kako sam smoka. Spela. Baci ulti, zero, Deris. Mid 1. 2. Tu mid. Bomba je mid. Pazi short, pazi short. Još jedan short. Šta će mi smoke? Šta će prepaći? Short, short, pucaj short bre zero jebao te dan. Dva short. Još jedan short. Ladder, ladder, ladder. Nije, nije, prošli vlak. Jedan mid, jedan prošli smuk. Zašto bilo ko bi, zašto bi bilo ko slušao zero brate? Okej. Zero, znači molim te, ako se tvoji likovi pucaju na shortu, ti nemaš zašto. Čuti bre, pusti me završim bre. Hoće te banujem? Hoće te banujem? Nemaš zašto da stojiš u konektoru, shiftuješ i da se nabijaš u ćoše. Nisi ti Miki, bro. Možda sam stao da bi reload. Nisi, bro, spritetovao se. Šta oni trebaću, nismo ukrali. Što se odušalo kaj smo spasili? Pa risi trebao da ga baciš, buros, bez razloga ti ga baciš. Svi su mogli da uđu. Ko da uđe, jedan lik je ostalo šortu. Mokali klan. Tu sam dvojicu. Čuti te bre, ajde. Ej ti gola, što sam nešto palio im? Under ima jedan. It's beeper. Ljubav se. Scouts. Zero bre šta ga šutiraš bre toliko. Ups, ups, u smoku je. Da, da. Prošao levo, pazi. I zadnji ti je short sa smoku. Nemo ga pikuješ na pancir. Imaš kao, što imaš. Zero, pusti shift neka, pusti shift. Brate, nisam im držao shift sad. Da se razdrao ovaj usrum. Ovo smo izgubili. Sad mi je jasno zašto neće Lazar njega više od jedne. Middle! Ne znam šta mi je, ubio mi kalaš. Pa smuk. Pazi bi šut. Pusti na. Imaš moj pedičar kako hoćeš u windowu. Kriket ti ti jedan otišao iz... Džungla. Džungla. Gdje si ga čuo sto pati? Shut the fuck up. Zero, idi mid.
Mnogo pričao je lik, kurac. Zato je meni u Russian Voice. Idem je. Laying down smoke. I sad niko nećemo ići preko mid. Oni sad nas smokali im ja. Grenade out. Laying down smoke. CT smokali. Na me da rotiraš, baby. Opa, još jedan smoke leti. Samo što ga promaši. Ima mid. Hvala se. One hit. Sandwich. Može ja, bomba ja. EVP mid. Ništa to mi ne vidi. Zadnji. O, prvići su. Dobro na randu se, dođi ja. On je za buff. Tu je BM, ti on je CT. Uff, kako ovačajno brzo. Što se dešava? Da si vjeroj. Ne znam, ne mogu da kažem da su cheateri, ali malo su mi sas. Malo je ljubito se prijatelj. To je naš, jesu. Gledaj, njihovo ima 120 pinga i 7 fragova, brz. Lik izađe, ono ispikuje me. Ja njega nisam vidio, on mene ubio, brat. Sa 120 pinga. To možda... Šta si, odstao si od mida zira, a? Po sjedne runde. Bio sam to čuo mila. Ja vam gledam short. Trče, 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 trče. Imaj mid, pazi short da ne dođe neko. Short, da. Ja tamo livujem samo, a? Ima ih, hapsi mi. A šta onda oni smokaju vani im, jes? E, gledaš mid step, neko? Ne. Okej. Mislim da idu under, pazi. Da, mogu ti. Da, idu under, idu under, idu under. Konektor. Upstreet. Rampa. Bomba kod mene. Konekcija.
Alistair. Jedan. Jedan Andrej. Možda je se te te pazi. Ja gledam ramp. Under Palace. Ma njima dvojici ne treba se baci pušak. Zero ima 4 fragova, ima 380 damage, ono, ništa nije posebno uredi. Ovaj ljubičast je samo baitu, ima i 3 fragova. Pa ubio sam ga. Ne ga ubio ne. Ja ga ubio. Ima rampa jedan. Prošao i tetu sam više. Ima i palata, uši ja brate. Uši ja. Zero, su bili lika na A brate, odmah rotiraš, nema potrebe da ostaneš na drugu. O, brate, ja sam se pucao sa njima, smoke. Kim si se bre pucao, bre, Zero? Šta li ima na A? Te gledao sam te, samo... Firebox. Palata AWP. Pao. Bro. Tu još jedan ostao. Zero nije bilo smoka, bio je samo jedan malo po smoke, tek kad si je pao. Zero, bukvalno sam te gledao, vrat, ti kada je naš umor, ti se ostane mi, da ne možda mi kaži, da te nisi. Imam bota. Imam bota. Ajde, ja ću da igram sam B, a? Pa, ajde igraj. Ajde, čujem. Ti igraj mi da botu, samo će kažemo... Da počne runa. Ti Zero igraš na... Ja sam ostao vendirovat. Daj mi taj molotov, pošto ste vi naju, da... Ne trebam dva molotov, to. Ja imam još jedan, brate. Eto, uzmi, brate. Pokupi ga. Ti ga pokupi, pošto ja moram trčim na B brzo. Au, bre, leo. Je bio? A, karabandon je, boraz. Čujem i to ste vidi. To je negde ovaj onako highlight života. A sam ispikao onog u palasu. Ne ovih dana, nego nadam se zaovo. I vremena da opale njim. Okej. Kako sam ja igrao? Stefane, što nisi koja bro? Da je generalno tematika mog kanala motori, tako da ćemo malo da se baziramo o tome, ali ćemo i kroz celu tu priču da se dotaknemo i nekih životnih pitanja. Šta smo mi to sve kroz motore naučili? Pa ja to volio prvo da te pitam kako si ušao u svet motora, da li neko u tvojoj porodici vozi ili je vozio motore i kako je zapravo krenula cijela ta priča sa toga? Viš, sa ovakvim predznanjem se ulazi u podcast, dobar ti došli. Pa u suštini ljudi, ono, kad pričam generalno... Oni kada nas zajebu, a? Da kucu u chatu. Mislim da će da rašu. Mislim da će da rašu. Just push that fucking ramp. Da be da. Ali city. Čovjek je napisao city kao grad. Go, go, go! Molim ja. Oh, smokali mi B.
izašli već. Fino B. Trojica tačnije. To igram bota sa USP, sa Pit 2000. A si ti te ja sad rekao, brad. Jedan je... A bot, desno je jedan. Znao sam da će ići B, brat. Ja sam Alija, obora stoji, oni samo su mi smokali izleteli, brate, ne znam. Ne znam šta su misliš raditi sa AWP-om na B. Izvinim, brate. Onda pusti mid i igra i... 2B2. Znaš što Milan ima istu boju kao i bot? Ima i haps, ima i haps. Short, pazi. Short, prošao jedan, leder. Dolazim, Milan, dolazim, dolazim. Jedan site. Ja mislim da je jedan ladder i dalje. Da. Water? Da. Bio, jeste ladder je. Bio, znam da je lik bio na šoru. Ima AWP ako ga izrašiš uredno. Bio je gore. Pa u džunglu. Džunglu. Husro s botom, kurno sam. Što meni ima dao 75 i 67 s USP-om mrtio. Ko? Goro pušku nije mogao da kupi. Što se pušim? Ajde. Što fali toj puši, nije manje. Samo kaži što je bako da stane. Hoćemo, ne brini se, ajde samo ti trči. Ćemo turiti u isto vreme. To ti je na zomi onako, ako ti nisam majdol. Na zomi je čon. Smoke, ali ja izleteli na... Gdje su? Pa nisu, još. Ima pove. Paš pove. Ušao na sajt. Ja mislim da je bio ramp. Ja već to. Eto, kalaš ovdje uzmi na bot. Možda ne gdje. Jel će odmah da dropaj kalaš? Baci je 5-7, jebik. Hvala ti, brate. Uvijek baci nešto, znači ili će da kupi pušku, ili će da kupi pištolj, je vidio. Igram s konektorom. Nema para za više. S konektora? Ja ću onda idem sa tobom ovo. Diro, jebi ga, nemoj da gledaš na sajt kad to pričaš, brate. A, uzem potom bili na sajtu, ako ne znam zašto. Može prošli, ja ne znam. Šta radiš? Smokali top mate. Smokali B. Koliko vaš flash iz jebem?
Imam ga. Ne znam kako mi... Meš. Under isto jedan i dađe. Flasha. Uši ja, svi trojica. Zero, nemoj da umiraš, samo stoji negde i... Ima još jedan rampa, ne znam za više. Ne moraš još. Smoku ali... drugo. Flash, a? A, ulazi. Tetris. Slušte. No, ovo je palate, ja. Samo izrušujem, a? Let's go this way. Ajmo da nas followuje, bre, samo će. No, ne želja, bre, samo. Barem će disbejtio nekoliko nižda. Ovo je bilo potroš. A ovog puta zadrži bot, nema da nas peti. Ima kalaš, možemo da prokrenemo nešto ti. Ovo je za bombu. Kliknije na njega. Neka ga onda s bombom jebote dan, sad ne znam da li da rašuje. Ajte bacate bombu, drži druža ako rašamo, zadrži bombu. Nekad ima in jungle. Pa su desu. A, bomba, jedan. Desu, dobio glavu. 3 sekund, 3 sekund. Svi. Zero, nemoj ti da uzmeš bota, nemoj ti. Daj kalaš. Da on kupi drugi, ja. Da. Ne bre, bot u jebote. Jebe mu, mate, Stefane. Vidi se da imaš naočare, vrat.
Šta kažeš, B da idemo, ajde. A, klik nije na njega, već kao već prolazi to. Ne bacite mi zašto da sam malo drajde. No. Promašio sam ga. Trči ja. Au, brat. I sad kreni na B, sad ću kreni na B. Pusti njega, pusti bot, pusti bot, pusti bot, ajde. Mislim da znaju da rotiramo, tako da samo trči. Verujem, ne znam, ne znam. To, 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 Stefan da prođe. Op, šoč! No, no, tebi neće na to. Moraš hoće da umre on. Boras, taj drugi je bio sigurno 20 jelta, veruj mi, vidjet ćeš. Džungla. What? Čovjek ti nije dao šancu, Boras. Više li isprit. O tome, misle da sam baš dugo u tome. Imam samo koliko sam mu dao. Možda i ja sam, ajde da kažem, kevi u stomaku. Dok se ja nisam ni rodila, ono moja keva je baš cepala taj grobnik. I ono, dok je Katiga bila misao na imenice, iako dan danas, ono, ja idem iz kuća, ona, Katiga, da ti je zakopčana na mestu, da je sve na mestu. Nemoj slučajno da je vidim na laktu. Da. Ja vam samo smog za CT. Šta radimo sad? Smog za malo. Execute, a? Kaži kad. Dobro, samo trenutak. Okay. Čekam još, a? Izra? Ja sam mida. Na bar sam bacio, na bar sam. Check in. Da, check in, već. Ja, maš, ti se učin, fuck. Konektor, konektor. Nao sam da jedan CT, jedan CT, jedan konektor. Da, zapotam se, ne znam, zaboravio sam iskoro. Da, default. Ma default je plan, da. Stairs. Zero, ništa još. Piku sad, slobodno piku sad. Povuči, povuči, povuči. Sam dobio assist, zašto sam ja dobio assist? O, defuser, defuser, zero. Zero. Kako ti ubio zero? Kako si dao? O bože, AEP na bože. Ništa, idem ja da izrašim samo, brad. Idem samo da istračim, a. Zašto? Ima ga stavimo ovde da čeka i to je to. Ma ništa to. Čeka tu, idem da istračim B. Bre, pusti ga, bre! Neka dođe ovamo, ovde ću da ga zustavim. Gdje je zadnji, Zero? Mislio sam pošto je bacio nade.
Kako li tako su bilo? Dao sam uniko 97 u 6. Ne znam brate, Zero rekao zadnje je ovde, ja sam mislio da je politično. Znači, vidio sam Nate kako leti kroz smog tično. Čuti tu, čuti tu. Zero ništa ne znaš. Uuu, Krieg. Zna bot šta valja, vod. Očigledno, ne znam. Zero, da sve mi pošto, Zero. Zero, da je ne znam, ja sam Stefan, imam 9 kilo. Ok. Together we can do this. Smoj, sad. Ima dvojica onda, dvojica stranka. Ima hrani na B, hrani na B, hrani na B. Ajde. Gde? Ne znam, samo ubio, ne znam odakle mi ubio. Ja idem, brate, kamikaze kroz palatu. Bato za bombu. Nije. Kako je bacate? Drži. AWP džungla i Under Palace ima MK. Što je Iko bre, Buras? Put je Deagle. Evo ti Deagle. Kaj Buras, želim ti mamu, ti ću vam Deagle, jebač ti mamu, daj Deagle vam. Majke mi, kako sam rekao kave? Što? Ljubotci što kreću, bude, znaš? Stefan umre u sekundi, bude, što radiš to sve? Stefan hodajući dikoj, naravno. Kjele? No. Da ćemo. Aha, da, da. Pa refer sva to. Ma nek, pusti ga. To je short, nije under. On se ima. Nemam para za posljednog da se ima. Da me stani tu. Da se ima na prilogu, ajte, bravo. Što mene tako ne pucaju.
Mislim. Ako je opali u zviru svoj trčine, može onda opali 10 metak u sekundi. Da, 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 ja znam za prozor u kiču. Ja ne znam ni jedan. Ja znam jedan za short. Uznam jedan, brate. Pusti mene, ja ću da bacim jedan za short. Kažete samo kad bacimo. Čekaj da pizim. Moli ovo li, Sani? Jedan short. Ja nek drži flashlight. Ovo još jedan moli bacio. Da, trojica su A. B. Dvojica. Jedan je opis. Povuk, jedan šot. Ajde baci. Ajde moj će najkasnije da padne. Kitchen. Dvojica kitchen. Izašlo backside. Plantano iz apsa. Da. Short? Šta? Short? Pa da se ti bomba doletela. A nisam ni video. Prišao, prišao. Evo, evo, wow. Ne! E, odo je. Gdje ćeš falo? Jaaa.